I čao drugari, dobrodošli u moj novi video. Danas snimam još jedan video toka boki. Danas snimam popodnevnu rutinu. Danas treba Elena da ide u vrtić, jel tako? Da, mama! Danas ideš u vrtić. Jesi se oželjela tvojih drugara? Da, mama! Droga, ajde i mi isto da idemo malo da se prošetamo. Okej. Idemo prvo gore da uzmemo rana za Elenu. Ti stavi Lenu u kolica. Tako. Nećemo sad kolicati. Znači, to je samo kad se šetaš. I ovdje je haos. Haos, lom, tequila, shorts. Dobro, dragi, jer možeš ti svaki video da tako se zezaš. Dobro, ajde idemo gore da spakujemo neke stvari što treba Eleni za vrtić. Ajmo. I evo nas. Jaoj. Šta je bilo želo? Pa pogledaj samo ovo, ovdje je haos. Pa dobro. Kako dobro treba da se raspravi? Okej, dušo, sad ću ti. Pa što je drago da je raspraviš? Pa nemam kad, kuvam ručak, čistim kuću, nemam kad da raspravim. Gledajte, drugari, malo da se prehladim, zapušim i dost, znači, užas. Užas. Okej, gdje ti je ranac uopšte? Gdje nije neki od ovih kutija? Ovo je tvoj pijama. Mama, gdje je? Pa otkud znam, gdje? Ti bi trebalo da znaš šta je obušilica. Šta će bi obušilica, boj sad čuvaj. Pojedi to. Ajjoj. Brate mioj. Što je bilo, želi ti treba pomoć? Normalno mi treba, nema ranca. Da nisi možda zaboravila našem starom stanu. Ma daj, nisam zaboravila, sigurno znam da sam ga ponela. Nema ovaj cvič. Ako si ga ponela, treba da bude tude. Pa... what? Sve ovo, za Boga. Drago da nije ovo... Pa, Drago, jesi ti naravno stavila si na ledu ovo? Te ugnječiš. Dobro si vidi, Lena. Ne znam da li je ovdje. Drago, Lena će se kasnije uvrtiš dok ti dađeš. Dobro, kazat ću vaspitačici jasno malo kasnije, tako to. Mama, jesi našla? Jao, izgleda da nije ovdje. Drago, ja nema pojma gdje ti to stavljaš. Ja nema pojma. Kako? Nemoguće da je ostao tamo u stanu, nemoguće. Sjećam se da sam ga ponela. Jesi stala ponela? Ako nisi, pojma može u stanu. Ma nije, nemoj da me praviš budalom, ponela sam. Elena, bože, šta držiš to? Pa je to što si mi dao. Nisam ti ja dao. Da li ovo je realno da nema ranca? Ima neki bilo koji ranac. Ima ovdje neki. Nema već se da osjećaš ovaj ranac, pošto ja nema pojma gdje sam ja strpala onaj tvoj omiljeni ranac. Znači ja ne znam. Spakovat ćemo ti ovu flakicu. Da vidimo šta ćemo još da ti spakujemo. Moj telefon. Telefon da možeš nosiš u vrtić. A što? Zato što ne može u vrtić da se nosi telefon. Ajde. Sve sam ti spakovala. A šta sam ti spakovala? Jednu igročkicu i flašicu. A ja ću i telefon. Elena, ne treba ti telefon u vrtiću. Ima ćeš drugare si igraš. Ne treba ti. Ajde. Hajde na kraju onako već kasnije. Ajde, idemo. Evo nas već kasnimo u vrtić, grdića me vas pitačica, idemo. Ajde, brzo, žurite. Idemo brzo u auto. Ajde, dragi, daj mi taj ključ od garaže. Nije u mene ključ. Pa gdje je onda ključ? Čekaj da vidim. Ajde, brzo odključaj tu garažu, ajde, moramo brzo žurimo. Čekaj. A, evo ga. Ajde, moramo brže.
Čakaj! Ajde, idemo brže. Ajde. Drži tvoj ranac. Ajde. Što ti voziš? Ma moramo da požurimo, ajde. Puši mama neku muziku. Ne mogu sad duša, pušta muzika, moram da šurimo. O, mama. Sad, ali moram da šurimo što pre, zakasit ćemo u vrtić. Dobro. Drogo, mogu sam ja da vozim. Dobro, ćeš tako, ali ja ću da odvezem časkom do vrtića. Mama, meni si ide u WC. Jao, sad ti si ide u WC, pa što nisi išao kod kuće? Dobro, ajte, doći. Dobro da smo ovdje na benzinskoj pumpi, dola s vama. Jaoj. Izvinite, jel imate WC? Da, evo god je pravo. Hvala. Joj, Elena, što nisi išla? Elena, sam ti rekla da ideš u WC kod kuće. Ti nisi tela. Ajde. Ne možeš sama? Da. Jao, Elena, sad ćemo još gore zakasnimo u vrtić. Ajde, si gotova? Evo još malo, mama. Hajde, samo požuri. Moram da požurimo u vrtić, zakasnit ćemo. Evo. Gotova, sad ćemo me obući. Dobro, ajde, doći. Ruke. Mama, se moraš da ruke beraš. Ajde. Mama, kupi već ovu halatu. Joj, Elena, zakasnit ćemo. Ajde, jedna čokolada. Ajde, drži. Ide. Ajde, si sad zadovoljna. Da. Ajde. Sedi tu, drž tvoj ranac i pojedi tu čokoladu. Ajde, žurimo. Drogo, ne moraš toliko brzo. Gledaj, zakasnit ćemo u vrtić, dete će u stvari zakasnit ćemo u vrtić. Moram da žurimo, grđa će me poslije vaspitatica, što je nismo doveli na vrijeme. Moram da žurim. Još malo pa smo stigli. Evo ga, edo vidi se vrtić. Još malo. Eto nas, ajde. Elena, izlazi iz koli, idemo. Ajde. Ajde, idemo. Okej, ajde. Evo, dobar dan. Evo. Zašto kasnite? Ma, imali smo nekih problema. Okej, znači nismo predugo kasnili. Pa ne znam, negdje oko 5 minuta se samo kasnili, najkasnije. Dobro, znači dolazim po nju u 3 sata. Da, tako je. Ćao, mama. Ćao, ljubavi, budi dobra. Ajde, slušaj vaspitačicu i dobro se igraj sa drugarima. Ajde, ćao. Ćao, mama. Ajde, ostavi tvoj ranac ovdje. Tu, ajde. Možda si igraš s tvojim drugarima. Milice! Kako si mi nedostajala. Idi meni. Hoćemo da si igramo. A što se oni igraju? Igraju se čorave babe. I lupaju se u glavu. Znači što ništa ne vidu pa se lupaju. Ajde, mi nećemo da si igramo čorave babe. Ajde, mi idemo napolje. Nećete vas dvije, idemo napolje. Dobro, samo nemojte da se ispraviti, ti moraš da se obučeš. Neću to. To ti je mama dala da obučeš kad se ispravljaš. Ali ti si u pampersu. Okej. Okay. Ajde. Tu ću vam. Milice, dođi. Evo, ne mogu se pop tako brzo. Hopa. Hopa. Hoću ja cuclu. Vaspitačice, gdje je moja cucla? Evo je, izvali Milice. Hvala. Sad ja imam cucu. Tuta. Nema veze, ajde ti se prava spusti, ja sad prava telo, ali dobro. Možeš i ti? Mane, ajde ti. Okej. Okay. Wow! Ajde ti. Evo. Wow! Wow! Šta ima ovdje još? Ti ozi bi to? Ja ću da napravi kule. A ti napravi put. Okej. Okay. Ovo je naše kraljevstvo. Moje će se oba biti ovdje dole, a tvoje će gore, posle si moja omljena. Ne, tvoje će biti gore, posle si biti omljena. Ne, tvoja. Okej. Okay. Tako. Treba će nam malo blata da napravimo.
I jači su uzeti malo blata. Možda će joj trebati da ozidamo kuću. Tako da obojimo je. Tako. Šta radite, dačice? Igramo se čarove babe. Da. Jao, zlato, pa skidi tu kapuljaču. Neću! Dobro, samo sam pitala. Neću da skide kapuljaču! Dobro, ili mi šta radio, Elen? Oh, jao, Milice, Elena, šta radite u blatu? Pravimo kuću i trebalo nam je blatu da napravimo lijep zid. Pa baš se mora ljuđati u blatu, doćite da vas obrišem. Ja, ostavite, to je sve prljavo. Jao, kuku, majko, joj, doćite da vas očiste. Samo smo si igrali, trebalo nam je blatu da napravimo kuću. Pa mogli se, na primjer, sa nečim drugim, na primjer sa lišem, da kao ukrasite kućicu. Mogli se tako. O, dobra ideja. Elena, mogli smo i sa tim da ukrasimo. Joj, da, mogli smo. Ali sad čekajte, prvo da se očistimo. E, neka, neće za me uvatiš. Ja ne vidim, ja sam čorava baba. Jaoj, neće me uvatiti. Ne vidim ništa. Ja, ovi će se pobiju. Hoće ti vi da igrate čorove babe? Neću. Ja to ne volim, pa da se udarim negdje. Neću. Neću. Dobro, dobro. Samo sam pitala. Joj, Elena, ti si se prehladila. Da. Jako si se prehladila, da. Ali nije ništa, samo sledam i to je tu. Pa dobro. Jer ti je mama kuo čaj? Da, kuo mi čaj od kamilice, ja to obožavam. I pojede keks. I one keksiće sa čokoladom, to ja obožavam i popim čaj. I ja isto to volim. Vidi se da smo bff. I... Ajde, vi ste sad gotove? Hoćete još da se igrate, ali ne u blatu. Okej. Okay. Ej, ajde se sad igram ovdje. Ja ću da ti hvatam. Hvatila sam te. Ja ću da se uhvatim. Ajde sad gore. Ovdje je moja kuća. Ovo je moja kuća. Ovo je moja kućica. Sad uzem ovo drvo kao. Super. E, imamo još jedno drvo da sedemo, da si igramo. Ovo će biti naše drvo, da tu sedimo. Eto ga, naš je drvo. Tu ćemo da sedemo. Hoćemo opet tamo, ja idem opet u onu moju kuću. Moja kuća ovo gore. Dabo, a ne moja ova. Vidi, imamo mi terasu. A imamo ovako. Možda samo da dođeš kod mene. Okej. Kako je lepo. Da, ajde se spustimo dole. Ajde, deco. Dođite perite ruke i da jedemo. Okej. Okej, ajde perite ruke. Ti prvo, Elena. Ja sam oprela. Ajde ti, Milice. Ajde. Sjedite tu. Svi čekajte na red. Joj, pa ti si sjeo. Da, ja se puno gladan. Okej. Svi čekajte u red. Što ti, djete, ne skineš tu kapuljaču, djete vrućina. Ne, pusti me na miru. Dobro, ne prošli se derat. Okej, ajde, si završila pranje ruku. Jesam. Ja ću sjesti ovdje. Ajde, tuži vodu. Tako. Ne treba ti daći zapati. Samo ćeš tako dobro. I mi. Ti dete stvarno ne zna kako tebi nije vruće u toj kapuljači. Nije. Pusti me na miru više. Samo sam pitala zašto je vrućina jako napolju. Neću, to nije tvoj problem. Ja, bože, dete. Ajde. Ajde sad ti. Meni si idu u WC. I meni. E, vas pitačice, šta je bilo? Nema dovoljno mesta. Jaj, morat ćete ovako nekako da posjedate ovako. Morat ćete i vi ovako.
Neću da sedi pored mene. Ajde, on neka tu. On će tu. Šta okay, jer se... Ja, vi ste se nagurali toliko ko da znam ja. Mi nećemo tanjire. Ja hoću lubeni. Ne, jabuku. Jabuku. Da, ja to volim. Ja hoću paradajz. Tako meni mama. Ja ću krušku. Hoću ja krušku. Ja sam parama usala da možeš da mi ukradeš. Deco, nemojte da se svađate. Niste rođeni u džungli. Ja sam tela to. Šta se samo svađate? Ti skapuljača, ti stvarno ti nije vrućina. Rekao sam vam, nije mi vrućina i ostavi me na miru. Jao bože, gdje ti ima da popriča s tvojom majkom, zašto ti idu sobu tu kapuljaču? Kako tebi, bože, gdje ti nije vrućina? Ja bi crkala od vrućine. Evo tebi. Ja ću samo salatu, pošto volim. To mi baba uvijek pravi sa... Sve je jako salat. Ja ću sir, da bi tu posvijem. Ne moraš tako pričati u vrtiću. Ja se svi jeli. Hajde vi pojedite. Moja kruša. Moja jabuka. Moja žarga jepa. Jabi. Banana. Moja. Deco, ajde na vreme za spavanje. Pa posle nam dolaze roditelji. Ne, neću da spavam. Ajde na spavanje. Neću. Ajde. Prvo ću vas da uspavam. Ljubilice, da mi se piški. Da, meni se piški. Ajde, prvo ću vas lijepo sa sebi, male pametnice. Ajde, laku noć, Elena. Laku noć, Milice. Laku noć, vaspitačice. Ajde, još malo pa stižu vaši roditelji. Ajde. Hajde, vreme za spavanje. Ja, i meni se baš prespavalo. Ajde. I joj. E, pa ovo je problem. Pa ti si pojao banane. Ne. Bilo me sramota da jedem. Može sačuvaj. Hajde, morat ćete ovako da spavate što vam radim, ali to je jedini način kako možete da spavate. Laku noć. Laku noć vam, pitačice. Ok, ja ne znam. Ovo je čisto. Jes, čisto do magarca. Ovo stoji na podu. E, sad je čisto. Ok, ja više nemam što da čistim, pošto je vrtić čist. Da. Tako da još u 3 sata dolazi Jasmina po Elenu. A u 5 sati dolazi njena majka za Milicu. Pa dobro. Ne znam kako se zove, ali ja sam zapamtila za Jasminu. 3 sata. Ajde, stigli smo. Što ovo drvo radi ovdje? E, stigli ste. Da. Evo njen ranac, izvolite. Tako. Elena, budi se. Oj, što je bilo, šitanice? Hajde, stigla ti je mama. Jej! Hajde. Je, mama, stiga si. Hajde. Idemo na ručak. Hoćemo da idemo na benzinsku pumpu, na ručak. Hoćemo, tamo je bliže. Da ne idemo sad negdje dalje. Okej. Sada mi smo u kolima. Spratit ćemo na benzinsku pumpu pa ćemo jesti. I dok je tamo ima jedan mali kafić pa ćemo tamo. Da, super. Stvarno? Hvala mi sam da ima tamo kao mali restoran. Niko to nisam vidio, samo sam mislim da ima tamo kao prodavnica. Pa ja možda da se prije se dogledam. E, stigli smo. Hajde ti ponesi Elenu. Tu ćemo svratiti da pojedemo nešto. Stavit ćemo ovdje Elenu. Tako. Ups, sam malo mi spao telefon. Okej. Okay. Elimo što odima se jedem. Uzet ćemo ovo. Izvoli, pa stavite i ranicu tu. Ajde, uzet ćemo to. Što ćemo uzeti Eleni, pošto ona je još mala. Mi ćemo uzeti, tamo ima ovo jedna za mene, ti uzmi ovo čokoladno. Ne volim čokoladno. Šta ti radim, nema. Ja ću uzeti ovo s limunom. Fuj. Ja ću mama i ovu čokoladu. Pojela si već jednu čokoladu, će ti se smuči od tolikog slatkog. Ne. Okej, dobro, tvoja stvar.
Što ćemo Leni to znamo? Možda ovaj smoki. Ajde. Eto. Još smo dali to. Ubaci se u kantu. Ajde, pojedi se. Popi tu kafu. Hoću da plati. Ti znamo. Kakav si ti to džentlmen kad daješ devojkama da plaćaju? Baci te pare i ti plaćaj. Dobro, ženo, moram da podijem s bankomata. Koliko to sve košta? 555. Juku, ko majko. Šta je? 1, 2, 3, 4, 400, 500 i 5 dinara. E, evo, 555, izvolite. Još 20 vam fali. Koliko moja žena mi je rekla 555? Nije, nego je 500... Još 5 dinara vam fali, to je... Joj. Pogrešila sam, ne fali vam 20, nego 5 dinara samo. Joj, tršte. Ili... E, draga, hoćete da me sačekate, moram da idem u WC. Dobro, ajde, samo požuri. E, ju, sam malo da sedam na zatvorenu WC šolju. E, tako. Jao, i meni se idu WC, a ne mogu da vas ostavim ovdje same. Elena, hoće da paziš tu, Lena, pošto ja moram da idem u WC. Okej. E, tako. Ja sam išla u vrtiću. Bam, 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 bam. E, tako, da pustim ovdje. E, draga, idemo kući. A, sigurno ona već u kolima. E, šta? E, ajde. E, draga, di si? E, tako. E, evo me. Dragi, Jelena, Leno. Pa vi me nastaviš ovdje. Jao, bože. Druga su ti bila. Pa bila sam ja u WC-u, vi teli da krenete bez mene. Pomeri si, ja vozim. Dobro, ajde, ne moraš se drati. E, pa imam. Mogli se me ostavite na benzinskoj pumpi, vi niste normalni. Zašto te nigde nije bilo? Pa bio razlog da me ostavite. Da. Pa se biti ubacim. E, sad ubacim auto u garažu. E, eto. Jesi ogrebala? Ma nisam, lepo sam ga parkirala u garažu. Ne svire magarcu. Ajde, Elena, dođi. Ajde, zaključi garažu. Evo, eto. Pa zaključaj, nisi zaključao. Evo, evo, eto, sad je zaključan. Ajde, idemo u kuću. I evo nas. Ajde. Nosim kolica ovdje. Tu smijem Elenu. Dođite. Hoćemo tamo da idemo gore. Dobro, ajde, idemo gore. Ajde. Idemo gore. Čekaj, tu uzmem bibu. Ajde, idemo gore. I stigli smo na... Ups, zamada nas je neko pričipio sa liftom. Ajde, Elena, ostavi to na mesto. I tvoju lutkicu. I tvoj ranac. Pa da odjemo video. Čekaj. Ova grejalica greje cijel dan i cijelu noć. Droga, stići će na ko zna koliko se struju. Daj, ne lupaj gluposti, ova grejalica ne troši baš toliko struju. Nego koliko troši, negdje do 2000. Oho, baš nije toliko skupo. Ja idem da gledam na mom telefonu. Tako. Ajde u koću. Ajde, pa neće u koću mi se telefon. Telefon mi se ukočio. Telefon mi se ukočio. Ti se odkočio? Da. E, ja igram igrice. Dobro. Ja idem uspavam Lenu. Ja idem ovdje da blejim u plafon. Čini si normal.
I drugari, to bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svidio, lajkujte i subscribeujte se na moj YouTube kanal. A mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!